želja. Za vezu s njom imam ozbiljan plan. A ona mi drugu ponudu daje, da imam je za sebe samo dok ne svane dan. Ovaj život samo jedan je i neka kvalitetno potraje, jer nema vremena za čekanje, tu nema mnogo filozofije. Ova glava možda udaje, ali ipak pristaje. Ona zove me, zove me, zove da mi pokloni sebe do jutra, a ja ne mogu samo do sutra s njom. Slabe tačke zna. Ne pristaje. A to je nepristojno.